osjećaj za gol, mora, mora da igrač da ima urođen, kao i što mislim da treba da ima urođen talent za golmana, jer ne može niko da te nauči da, da budeš hrabar, da, da ulaziš glavom na kopačku kao što golman ima situacije. Tako isto za, za gol, treba da imaš jednostavno taj osjećaj, imaš ili nemaš. I ja vrlo često ne znam zašto sam se našao tu, zašto sam krenuo. I ja sam trčao prema golmanu koji je imao loptu u rukama i nije bilo šanse da, da napravi kiks. Međutim, mene je nešto vuklo i golmanu je prošla lopta kroz ruke i pala mu iza leđa. Ja sam samo je sproveo u mrežu sa pola metra. Golman se hvatao za kosu, nije mogao da shvati. Nisam ja shvatio zašto sam se našao tu, zašto sam pratio tu, tu akciju koja nije izgledala da će da bude gol. Nikad, jer je golman imao loptu, vrlo laku loptu u rukama. To je taj osjećaj.